Slušamo vas, izvolite. Dobro jutro, iako se emisija zove Pitajte zamjenika gradonačelnika, ja evo dajem dva predloga gospodinu zamjeniku. Prvi je da odvoji vreme da obiđe sve one otvorene objekte, neka to budu parkovi, na primjer, koje je on otvarao, ali bez svite, bez pratnje. Da vidi kako se održava i šta je otvorio. Konkretno? Konkretno, ja govorim o parkovima. Pa koji park? Park u Rakovici, Čelepićka ulica, ispred zgrade broj 3. Šta nije u redu? Ne održava se kako treba. Prljavo. Posle par mjeseci je sljušten gornji sloj, nedostaju stabla i tako dalje. Drugo pitanje. Čekajte, kako nedostaje stablo? Pa stabla koje su posečena. Da li u... Koja je poseko stablo? Nešto je posečeno. Pa ne, samo mi recite, kad su posečena stabla? U toku rekonstrukcije parka. Ajde, ja ću sada dođem u Čelebićku ulicu pa će to. Samo nemojte, ali samo nemojte da bude da vi tamo koji živite ne čuvate taj park, nego treba mi napravimo park i onda treba još i mi da ga održavamo. Ajde, ja ću da dođem, ostavite telefon. Sad me saslušajte. Pošto pričate o tome da su posečena stabla, ne znate kad su posečena. Ajde ovako, ostavite telefon, ja ću sa 7. se bira novi predsednik opštine na Rakovici, doći ću sa novim predsednikom opštine da to sve proverimo. Znači, molim? Samo vam kažem, kad napravimo 150 parkova, te parkove moraju da održavaju između ostalog i građani, a ne samo država. I to morate da razumete. Ali nije problem nikakav. Kad bude izabran novi predsednik opštine, doći ću sa njim 8. 9. 10. nije važno, ostavite telefon, doćemo da proverimo to. Ali nemojte samo da bude da neko ne održava tu izgradu, da neko uništava rekvizite, a onda tražite da država ponovo popravlja. Niste ne tražim, ja sam dala predlog. Pa ne, niste dali predlog, ali rekli ste, da su posečena neka stabla, ne znate i kažete ko je posečena. Pa kako da ne, posečena i... Dobro. Da vam ne pričam u kakvom je stanju, staze, već par mjeseci posle otvaranja, to je ispucalo, oljušten je gornji sloj i tako dalje. Dobro, doći ću da proverimo sve to. Redukovan je mobilijar i tako dalje.